Najstari pirotski klub Jedinstvo juče započeo pripreme za nastavak prvenstva zone Istok. Prvoj prozivci koju je obavio trener Saša Mitić prisustvovalo je 15-ak igrača. Prvi trening na pitch terenu odradilo je njih 10-ak. Na pripremi će trajati nekih 5 do 6 nedelja. Zakazali smo 5 prijateljskih utakmica. Prva bi trebala da bude sad u subotu i nedelju protiv Vlasine. Poslije gde je Radnički Pirot, Balkanski, Rajko Mitić i poslednja provera, ja mislim da je Tanas Korajić. Sve sami da je uvijek ovaj zimski period što se treninga tiče jako težak zbog terena, ali i sami ste rekli, snalazit ćemo se malo u sali, malo ovde na pitch terenu, u zavisnosti od vremenskih uslova. Nadamo se da će i ovaj sneg da bude nekih 10 dana ovih minusa. Prelazni rok je počeo i traje do sredine februara. Na prvom treningu Jedinstva i nekoliko novih lica. Pa otišao je za sad samo zvanično Željko Milošević, ide u saobraćajnu policiju. Došli su Robert Petrović, Strahinja Nikolić i Luka Vasov. To su igrači koji sam i ja hteo da dođu, tako da će dosta da nam znači u tom drugom. Umeđu vremenu odlazak najavio i Luka Filipović, tako da treba očekivati da će biti još promena u igračkom kadru. Prolećni deo prvenstva zone Istok startuje sredinom marta. Prvi deo Jedinstvo je završilo na 9. mestu.